Ovaj program sadrži plasiranje robe. Dobar dan. Dobar dan, ima li prevoz? Ima, naravno. Kako si, da? Kako ste? E, da. Jel me dugo čeka? Pa nema ni dva sata. Dobro, aj to je vreme. Hoćemo prvo malo da porazgovaramo unutra, pa onda idemo dalje. Idemo. Prelepo detinstvo sam prvo u Majdanpeku stvarno i do 14. godine i onda dolazim u Niš. Imao sam ponuda iz inostranstva, međutim, ja sam teo da ispunim dečački san, da igram za Crvenu zvezdu. I onda se, naravno, i tamo kad ne odeš na vreme, onda se dovede drugi igrač, onda se promeni situacija. I onda kad sam otišao u decembru, već je to bila druga situacija u Real Madridu. Kao igrači su iz Brazila dolaze u Evropu, idem tamo da bi se vratio. I onda sam to shvatio kao neki izazov, jer ovde sam na kupi, to ne pruža zadovoljstvo. Kažem, idem nazad kući da se sredimo. Kaže, ima utakmica u sredu. Kaže, samo ta je bitna u sredu. Ali odigramo u sredu utakmicu, pobedimo mi. Kaže, rekao, idemo. Savez, kaže, promenio, kaže, kaže, i ubacili nam utakmicu za subotu. Ja kažem, ne, pa znaš, da je avionsku kartu. Gospodine Petkoviću, kao što smo rekli, o boravku u Brazilu pričat ćemo u kolima. Jel su ti prvi dani u Vitoriji opravdali vaše neka očekivanja? Ako ste ih uopšte imali, da li ste mogli nečemu da se nadate? Pa nisam imao neka očekivanja posebna, nisam i znao u šta se upuštam, sem da idem u jedan klub koji igra Bebeto. To je meni bilo izgovorno. Bebeto je, kao mi smo bili prvaci, Bebeto igra za nas. Pa Bebeto, prvaka, samo što nisam znao da se u Brazilu tada imalo republička takmičenje i nacionalno takmičenje. Znači, ima prva liga nacionalno, ali ima... A nisu bili prvaci serije A? Nisu bili prvaci nacionalno, bili su prvaci, ali republike, države Bahije. Ali Bebeto igra, ja to nisam povezivo, nisam znao. Ja kažem, ok, pristanem ja taj izazov challenge i odem za Vitoriju. Međutim, bila je to jedna drastična promjena. Ti ideš iz Real Madrida, najbolje kluba na svetu i kakvih uslova, najboljih, dolaziš u neke uslove jednog skromnog prvoligaškog kluba sa severa Bahije, sa severa Brazila i severa Bahije, gde je siromašnost velika. I te prvi koraci kad sam došao, smešten u dobrom hotelu, blizu aerodroma i odno iz hotela na stadion, sa stadiona na hotela ne vidi se grad. Prvih dana nisam vidio grad, nema grada, nema zgrada. Gde sam ja došao? I se vidiš one favele brazilske. Rekao, kako? Gde sam ja došao? Kako će oni da me plate? Ko je ovo klub i sve to? Međutim, sve si to prevazišao, uslovi naravno, stadion, nema tople vode, sočionice su to tako jednostavne kao da si došao na nekom malom klubu, malom mestu. Međutim, toplina ljudi i to njihova srčanost, ta njihova dobrota, ta njihova toplota, dobronamernost, kako su me oni primili, kako su jednostavni i kako su srećni, uopšte kakvu energiju oni pružaju i prenose na druge. I me oduševilo i onda sam prevazišao preko tih nekih uslova koji su, da kažemo, mnogo manji nego što se može očekivati ili što smo navikli. Počeo dobro da igram, svidelo mi se, ostao, bez obzira što i finansijski uslovi nisu bili kako treba i tako dalje, gde su oni ponekad isplaćivali, ponekad ne, a to su mi makar uveli u kakav je fudbal brazilski. I to se odrazilo tokom cele moje karijere u Brazilu. Znači, primiti platu na vreme, jedino preko pismo Bogu kad poslušam. Ali da. Posle Vitorije imali ste tu jednu kratku epizodu, šestomesečnu, tako u Veneciji.
Da, pa, ja sam, Vitorija je bio na pozemici, pa me Vitorija otkupila od Real Madrida i posle toga sam imao velike ponude i da promenim klub i da me kupe i drugi. Međutim, te 99. godine, proleće, februar, mart mesec, sam ja zamalo otišao u Santos. Pojavio se on da me kupi neki biznismeni, da kažemo. I mi se sve dogovorili sa Vitorijom da me otkupe i da idem u Santos. I onda se desi velika devalvacija. Znači, Real brazilski odjednom padne sa 1.16 na 2. I to je u suštini, bukvalno oni su se dogovorili da je 1.20 paralelni što su imali. Oni su imali taj paralelni kurs, ali da kažemo, 5 miliona dolara je bilo 6 miliona reala. Odjednom, mi su se dogovorili, trebali oni da isplate na sledeće nedelje, za vikend se desi taj krah, taj pad, ta devalvacija reala. I onda je 5 miliona dolara bilo 9 miliona reala. Tamo se plaća domaća valuta kao i ovde. I onda su oni rekli, čekaj, mi nemamo sad 9 miliona. I onda Vitorija pristala kao dobro, ja kao 10% samo promenu, 6 miliona, 6,5 miliona, meni je dovoljno. Međutim, ja sam imao ugovor u dolarima, ja sam rekao, meni to ne odgovara, ja neću u reale. I nismo onda se propao taj transfer i onda sad Vitorija je zapala u neku krizu finansijsku i morala da me proda i onda se pojavila Venecija. Pojavilo se bombardovanje ovde u Srbiji 99. Ona agresija što je napravljena na našu zemlju. I onda sam ja hteo da budem što bliže porodici, familiji, zemlji, kući. I i prihvatam ponudu te Venecije da dođemo. I onda u maju mesecu se ja dogovorim i potpišem za Veneciju da od juna meseca da dođem ovde. Prestalo je to bombardovanje, roditelji nisu hteli ni da čuju, da izađu odavde. Niko nije hteo da napusti. Ja dođem u Veneciju, prestao bombardovanje, došao ovde i onda sam odigrao samo 6 meseci u Veneciji i vratio se u Flamengo. Ali boravak u Italiji pamtite i po rođenju čerke? Rođenja, da, to se rodilo. I to niste sedeli, u kafani i čekali da vam jave da se dete rodilo, nego? Ne. To ja sam i prvo dete kad se rodilo, Ana, kad se rodilo u Madridu, sam bio prisutan po rođenju. Tada samo prisutan? Tada prisutan, tu mi je žena lomila prste. A što se tiče Ines u Veneciji, i tu sam bio prisutan. Čekali da se porode, se pojave ti trudnički bolovi, međutim, sticajem okolnosti sam ja eto bio takav i bila je ta porodilja tamo, sestra. Izgleda na istoj frekvenciji kao i ja malo. Da ne kažem, nije naštelovana. I mi čekao doktor da javimo, mi kažemo, jok, mi ćemo da je poradimo, šta ćemo, zovemo doktora. I onda sam ja pomagao sestri i onda se Ines rodila, ja i sestra obavili celu tu babica, kako se zove, znači ta patronažna sestra, ta porodilja. Mi smo sve obavili, porodila se Violeta, svašta mi je rekla, Ines došao, sekao pupčano vrcu, kupio dete, udario po dupencetu da propoče to, kupili se, sredili, tek posle dolazi doktor, ona vrišti na mene. Mislim, sve je bilo prošlo, Napravili su malo digresiju sa fudbalskih terena, rekli ste Venecija pa Flamengo. Da. Kako se pojavio Flamengo i je li tamo bili bolji uslovi nego u Vitoriji? Da, bili su bolji. Tad je Flamengo imao malo famu isto, klub koji ne plaća, najveći klub, istorija, sve to, najviše navijača, ali kao nije imao para, nije plaćao. Onda Flamengo te godine, 99. sklapa ugovor sa ESL, to je bila neka finansijska kuća koja je bila sponsor ATP turnira za tenis i tako, bila je sponsor FIFA i oni su sklopili ugovor sa Flamengo i onda Flamengo odjednom imao jednog velikog sponsora gde je dobio para i onda rešava da pravi ekipu i onda mene dovodi, kupuje kao novi Zico i tako ja dođem u Flamengo
januara 2000. godine, dogovorimo se i to baš potpišem ugovor preko faksa, uoči Božića katoličkog 23. 4. decembra iz Barcelone. To smo biš igrali onu u dve prijateljske utakmice sa selekcijom Jugoslavije protiv Kanarskih ostrva i selekcije Katalunije. I onda sam ja iz Barcelone potpisao predugovor preko faksa sa Flamengo i posle otišao tamo potpisao i sve to. A u Flamengu odmah dve titule u, da kažem, državi, ne samo u, ne u nacionalnom okviru, već u državi Rio de Janeiro, je li tako? 2000-te, 2001. 2000-te bili prvaci, da, Carioca, da. To je državno prvenstvo Rija, znači osvojimo 2000-te i onda 2001. ponovo, ali pošto smo osvojili 99. 99. bez vas. Bez mene, ali smo osvojili 99. 2000. sa mnom i 2001. sa mnom, ali to je tri šampiona za redu. I to je bio taj četvrti tri šampionat u istoriji za redu. S tim što 2001. godine, tačnije pre 20 godina, ja postižem gol u toj finalnoj utakmici u 43. minutu drugog poluvremena. Protiv Vaska. Protiv Vaska de Game i slobodnog udarca i to je gol dan danas je najgledaniji, najviđeniji moment. I menjate broj na dresu? Zbog tog 43. Ne menjam broj na dresu, nosio sam broj 10. I osvojamo tu titulu, posle toga smo imali kup šampiona u Brazilu i to smo osvojili posle dva meseca, opet sa golom i Slobodnjaka mojim protiv Sao Paula, dva meseca kasnije u finalu. Ali broj 43 na dresu je 2009. kada sam se vratio u Flamengo. Što smo sad preskočili da. Ali 43 toga. Zbog tog detalja, zbog tog 43. minuta ili je nešto drugo različno? Znači ja kad sam se vratio 2009. godine u Flamengo, onda se napravila kampanja koji ću dres ja da nosim, koji ću dres da nosi Adriano Imperador. I naravno, napravili su neku publicitu, neku marketinšku kampanju i onda su navijači birali. Naravno, navijači izaberu 90% ja desetku i Adriano devetku. I onda je onda Adriano nosio devetku dok sam se ja pripremao, dok sam se ja spremao da uđem u formu. Ili dok su me kuvali tu da sa strane, jer ja sam se vratio u Flamengo ne toliko što su oni toliko hteli, nego zbog finansijskih uslova. Ja sam imao tužbu sa njima na sudu, pa onda dogovor, pa me hteo klub, ali sportski deo me nije hteo, to je neka priča za sebe. Međutim, ja se ipak vraćam u Flamengo 2009. i nisam igrao. I onda naprave to, Adriano nosi tri utakmice devetku, posle toga mu vraćaju desetku kad ja treba da igram, da bi se ja iznervirao. Ja sam rekao, nema problema, oni kao, pa ne, mi smo to napravili samo kampanju, pa to je samo tri utakmice, ko je to rekao da mora za stalno, pa šta ima veze da su navijači birali. I onda me pitaju koji broj hoćeš, kaže, može bilo koji broj, ja sam desetki. Rekao, u tom slučaju, ako mogu bilo koji 43. Što 43? Što je bitno, što 43? To govorim za ove ljudi iz Flamenga. Hoću 43, rekli ste da mogu bilo koji. On, pa dobro, ali uzmi, znaš što. Ja može 43 ili ne može? Ne, naravno može. I onda bude konferencija za štampu i onda slovo, šta je bilo oko toga? Rekao, nema veze, i zašto 43? I rekao, ja sam mislio ste vi novinari malo spremni za ovakve momente. Vi stvarno ne znate zašto 43? I oni kažu, pa ne znamo. I kažem, ima tri razloga. 4 i 3 su 7. To je srećan broj u Indiji, kabalistički broj. Rekao, to je jedan razlog. Drugi razlog. Koliko golova sam postigao u dresu Flamenga do sada? 43. I treći razlog, gol u 43. minutu protiv Vaska za Tetra 3. Znači, mi smo četvrti put bili tri šampiona i to je opet 4-3. I to su razlozi koji su... I nijedan brazilski moj kolega nije znao. Nije, u tom trenutku nikome i oni pa da, i ja im to kažem i onda taj... I onda te 2009. godine smo snimali film o Gringo sa Darkom Bajićem i onda se su izdešavale stvari što ni Darko nije mogao da predvidi, da sta prvi scenarij, ni direkt, čak ni Steven Spielberg, ali smo mi odigrali fantastično. Ta godina je bila sve što sam ja rekao, uradio, hteo da napravim, sve se
ispunilo, bila je moja godina. Tada je Flamengo postao prvak Brazila. I onda smo osvojili titul. Znači, Brazila, ligu, ja sam bio jedan od glavnih igrača zajedno sa Adrianom. Kad sam ja, pre nego što sam počeo da igram, Flamengo bio u donjem delu tabele. Mislim da je bio 14. ili 15. u tom trenutku. Ja kada sam igrao, nisam igrao sve utakmice, imao sam nekad i povređen žuti karton, a one utakmice koje sam ja igrao, nijedno nismo izgubili. To je ovako isto interesantno te godine. Izgubili smo i bez mene, ali sa mnom nismo izgubili kad sam ja počeo utakmicu nijedno. U Brazilu ste primljeni u kuću slavnih. Gde sam? Na Marakani imate svoj otisak. Treći Evropljani. Posle Beckenbauera i Eusebija. Iz Evrope. Da. Ima još stranaca, južnoamerikanaca. Ja sam bio peti stranac, ali treći Evropljani. Je li to poseban osjećaj? Je li to dokaz, još jedan? Jeste, to je velika počast. To je kruna na mojoj karijeri, što se desilo 2009. godine. Naravno, takva imena kao Beckenbauer i Eusebio, oni su dobili to zato što su bili stvarno veliki i ogromni igrači, daleko veći nego ja. Ali nisu, ja sam dobio možda zato što sam to uradio, postigao i igrao na toj Marakani dosta toga. Igrao za tri ekipe u Riju i mnogo golova postigao na Marakani i stvarno imao lepu karijeru, uspešno. I onda Marakana je bila moja kuća, možda zbog svega toga. Ali oni su, mislim, to su, da kažu da su, kažem, zmajevi, až da i bile. Kažu da su Sting i Madonna dva puta napunili Marakanu, a Dejan Rambo Petković, bar 102. Bar 102 puta. Manje, više, tako, ali ja sam imao prilike, da su oni imali prilike, oni ne bi napunili Marakanu milion puta. Ali oprošteni već nije mogao da se odigra na Marakanu. Nažalost nije, znači moja oproštena utakmica i ostavljanje kopačka, kačanje kopačko klin, što kažemo. Desilo se na drugom stadionu, stadionu Jean Avelange, Inženjao, koji Botafogo ima ingerencije, on je uglavnom igra utakmice. Jer je Marakana tada bila 2011. u radovima i spremanje za svetsko prvenstvo. Koliko je bilo navijača? Pa ne znam koliko... Nije bilo praznih stolica? Ne znam, pa bilo je možda, ali bio je pun stadion. Ja mislim, nisam siguran, mislim da staje 45.000 gledalca staje na stadionu. I onaj deo gde je za goste nije bio pun siguran. Znači, tu gde je gostima namenjeno, tu nije bilo sigurno prepuno. Iako smo igrali protiv Corinthiansa, zvanično utakmicu prvenstva 2011. Ali bio je, ne znam, 35.000, 40.000, nebitno. Bilo je lepo i nezaboravno. Stigli smo do stadiona Čajer. Hajmo malo i tu da popričam. Pomenuli smo da je ovo stadion gde ste zabeležili svoje prve profesionalne početke u seniorskoj karijeri. Yes. Se sećate tog prvog gola? Prvo gola, prva utakmica, svega se sećam. Debitovao sam sa 16 godina i 15 dana, 25. septembra, 88. Nisam trebao da kažem godinu. protiv Železničara iz Sarajeva, 4-0 smo dobili ovde, ušao sam nekih 15 minuta u igri, 20. Ništa značajno. Nisam uradio na terenu, ali to mnogo značilo za moju buduću karijeru. Da, blizu ste najmlađi debitant u tadašnjoj SFRJ. Tada nisam ne znao, i posle su odmah novinari, vaše kolege, možda i vi. Oborio je Mrkelin rekord za jedan dan, Mrkela je debitovao sa 16 godina i 16 dana i tako dalje. Prvi gol profesionalni je bio ovde i ja mislim na ovu strani. Protiv Hajduka iz Splita. 89. sneg, to možete naći negdje u arhivi. 5-1 smo dobili, Goran Stojiljković, center for, dva komada, Dejan Petković, dva komada. I Josip Višnjić je postigao jedan gol. Bila je utakmica, za pamćenje, pogotovo za mene. Prva utakmica gde sam postigao profesionalni gol.
igrama na ovom terenu, izborili ste se i za taj poziv za reprezentaciju 92. Yes! Kada Ivica Osim pozvao vas da budete deo reprezentacije na Evropskom prvenstvu, šta se tad desilo? Znamo da reprezentacija nije otputovala, ali vi niste bili u zemlji. Ja nisam, ja sam išao sa olimpijskom reprezentacijom, omladinskom reprezentacijom, sad već koje titulu smo tad imali, kako su nas zvali u tom trenutku, ali smo bili na jednom turniru u Francuskoj. I selektor nam je bio Pera Ćosić i onda bi on rekao kao, odatle sam trebao da se pridružim reprezentaciji u Švedskoj, ali on je rekao da se desilo to embargo. Udaraju nam sankcije ekonomske, sportske, političke, kakve već. I onda je rekao sine, kaže, bolje si ti vrati s nama i ovako imamo problema za povratak, pa ćeš lako ti iz Beograda da odeš ako sve bude u redu. Pošto postoji neka apsurdna mogućnost u ludo da nas izbace sa takmičenja, tako da nas vrate, zamisle da nam udare, kako je to sad, de. I onda smo se mi vratili, i to smo se vratili preko Bukurešta, preko Rumunije. I onda odanda autobusom, došli u Beograd i onda svima je poznata ona priča istorijska i herojska gde je naš pilot Vaso Popov, ako se ne veram, ili tako nešto. Steva Popov. Steva Popov, ne, Vaso je bio pisac. Steva Popov poleteo dan, gde ima dozvolu, nema i dovezao naše reprezentativce i taj neodolazak na evropsko prvenstvo za mene kao mladog igrača bio je, naravno, za sve igrača, pogotovo za mene, katastrofalno. Pogotovo reprezentacija je bila fantastična. Plasirali smo se na evropsko prvenstvo bez poraza. Glavni smo bili favoriti za osvajanje evropskog prvenstva i biti u takvoj deo toga, biti sastavni deo, biti u timu izabranih Ivice Osima i pogotovo iz Radničkog, za mene to bio uspeh i za klub jednostavno takođe. Posle smo imali prijateljske utakmice, pa je posle bilo protiv Urugvaja, Francescoli protiv Rusije, tako neke utakmice i onda nadalje već bilo je i uspona i padova i pozvanost i nezvedno i kažnjenje i nekažnjenje i tako dalje i sramote do kraja. Bolna tema svakako. Ba, nije bolna tema, nego tužna. Protiv Brazila sam igrao 98. kad smo igrali u San Luisu, kad je Živa bio trener i onda su me zvali, ali tad mi je vjerojatno trebao prevodilac, pa su me zvali. Igrali smo tu 1-1. Savo je, ja mislim, postigao gol i Marcelinho Carioca je postigao gol za Brazil i Slobodnjaka. Moj drug, prijatelj, brat Ivica je primio gol kako nije trebao. Ali tad, posle toga, nisu zvali, pa onda 99. ja dolazim u Veneciju, onda je Vujadin bio selektor i onda sam ja bio u Italiji, onda ko igra u Italiji, to je Bog. I onda su me zvali, tad nisam teo da igram, Budimir Vujačić tad isto bio nešto u Savezu, pa me zvao, pa sad se menja situacija, nemoj tako, šta je bilo, bilo je, sad su novi ljudi, dođi, jo. I ja pristanem da ne odem na odmor, 7 dana i onda odem da igram to, čak sam bio kapiten protiv Kanarskih ostrva, posle smo bili igrali protiv reprezentacije Katalonije, onda se pridružio Savo, pa je on bio, ja mislim, kapiten. I ovo smo dobili, dao sam go iz penala, ovo smo izgubili, ja mislim, 1-0, ako se ne veram. I onda sam otišao ponovo za Brazil. I onda, što dalje, od očiju daleko i od srca. I onda putu igumane, što dalje, od očiju daleko i od srca. Onda je bila već sramota, ali dobro. Hvala vam puno. Ne bih da ovaj intervju završimo tim tužnim pričama. Ma ne, nisu to. Bilo je meni super. Ma ne, gde je tužno, ovde je bio početak. Da, drago mi je da smo došli i do stadiona Čajri, da smo eto i ovde evocirali deo uspomena. Želim vam sve najbolje u daljoj karijeri komentatora. Takođe. Kada budete u Srbiji, mesto na Areni Sport je otvoreno. Mi prenosimo i italijansku seriju A i brazilski šampionat i brazilski kup. Jedan stručni konsultant sa takvim... Pa dobro, ja sam trenutno, da li ću biti, koliko ću dugo biti, nikad se ne zna. Možda se ponovo vratim na teren. Ne kao igrač, naravno, kao trener ili kao direktor sportskih, što sam već radio od 2014. do 2018. A je li imate ambicije da opet budete to? Pa, nikad se ne zna. Ovo je bilo privremeno za svetsko prvenstvo, pa sam nastavio, pošto kažu, e, dobro radiš. Uspio sam i tu da ih prevarim da sam dobar, kao i u fudbalu. Hvala vam na svemu. Ništa, pozdrav. We'll be right back.
Ovaj program je sadržao plasiranje robe.